Evo, hoću da vam kažem, tema je Titan koji je teo ide do Titanika koji se raspao pre 100 godina i došao je do 3800 metara, još je falilo 200 metara, a na 2000 metara je komunikacija prekinula se i oni su išli, malo im je falilo da stignu, ali Bog im nije dao i kažu, a milion evra košta brodić, a oni dobili, oni dali 250.000 evra, me su dali u Zvečansku potunjevinu, jedno oni bi se deca obradovala, ko Željko Mitrović to pomaže deci bez roditelja, tako da jeste dali to u humanitarne svrhe. I ne mora se krijete iza privatne firme, nego to je, svi su teli da vide Titanik, a niste uspeli. I kako vam Bog nije dao? A što niste išli u crkvu pa mu se molili Gospodu, pa onda tek ta idete, a kako vam nije dao? A čekaj, kako ušla voda u taj brod, kad je brod košta milion evra? Ujebat. I kaže, šraf je otpao od broda koji košta milion evra. Još je direktor i išao s njima. Šta da im pravi društvo, šta? A kaže dole da nisu mogli da sede nego na pozu. E, ne može da sednu, a milion evra košta brod. Ja nikad ne bi ušao u taj brod. Zašto? Što ću ja da gledam Titanik koji se raspao, čoveče? A to je prokleta jerina, to su ljudi izginuli i treba da se molimo Gospodu da te duše idu, jer oni nisu krivi, šta će? A ovi bogataši bili na gore skroz, a dole siromašci. Nije euro to. Titanik, to je prokletstvo. A onaj stari Titanik nisu mogli da vide onu stenu i nisu mogli da zaustave. I eto, kaže ovaj što je rekao, pogrešno je usmerio brodić. Pa, hteli ste bogataši da putujete, evo vam sad. Putovanje, ali tanje. Kako vam Bog ne da, a imate para, a nemate sreće. I ti avanturisti, što nisu dali ovoj deci u Africi, sagradili barem dve kuće ili vodovod da naprave u Africi za te 250.000 evra, nego su išli u neki iznajmili neki brod da bi ušli da videli olupinu od Titanika, a za 40 godina neće više postojati Titanik jer će bakterija ta da uništi Titanik, tako da ništa neće da a veliki je pritisak, dole je pritisak 400 puta kao 400 slonova kad stane na tebe, a jedan slon težak jednu tonu. Znači 400 tona, pritisak je dole bogataši, nemate osjećaj za mene, a iš kaže, namesti zube, pa ja bi mogao da napravim od te pare, ja mogao bi da napravim kliniku za besplatno, za ove koji nemaju zube, da im ugradim besplatno, a vi ste to uradili, Bogu, to je bogohuljenje Gospoda što niste napravili nešto humanitarno i otvorili neki restoran za beskućnike da jedu tri obroka. Kako ste? 250.000 evra. Jod, imam te pare, ja bi pevo, znači, gde hoćeš, brate, u svom restoranu, u svom klubu, ali ne da mi se. E, bogataši neće videti carstvo nebesko, zašto su izvređali Gospoda tako što su išli avanturistički da vide, šta da vide, kako je naš čovjek što kaže, šta ima da gledaš u lupinu, a što nisi vidio neko dete gladno pa da ga nahraniš. Jevrto, pozdrav ljudi, ljubovci, pozdrav, čao.